Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Napolju hladno, onako pravi, oštar zimski dan, doduše bilo bi mnogo sigurno prijatnije i lepše da ima snega. Vidjet ćemo kako će biti narednih dana, meteorolozi najavljuju snežne padavine. I ovo je jedna od tema o kojoj govorimo, ono što je negdje konstatacija sa posljednjeg zasedanja štaba za vanredne situacije grada Pirota je da je komunalac spreman, raspolože svim potencijalnim sredstvima, mašinama za zimsko održavanje ulica i puteva, da su sve ostale službe takođe spremne da reaguju ukoliko bude bilo problema, naravno više detalja tokom emisije. Ono što je takođe jedno od centralnih tema današnjeg izdanja Hronike je rekonstrukcija Doma vojske. Od velikog je značaja za grad. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima raspisala javnu nabavku za sanaciju Doma vojske, posao vredan oko 300 miliona dinara. O tome smo razgovarali i danas i sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Pričat ćemo i o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, tu su novi podaci. I još jedna također aktuelna tema jeste novim energentima ka boljem sistemu grejanja. Ono što definitivno znamo je da se ovaj sistem koji koristi gradska toplana pokazao kao izuzetno dobar, to su, da kažemo, oni, to je ona zelena energija. Naravno, to nije sve, pričat ćemo i o breakerima ili breakdancerima. Oni koji prate ovu temu znaju mnogo bolje kako sve ovo, kako se, da kažemo, ovaj muzički pravac zove. Govorimo o kulturi, o poseti dece iz sportskog kluba Pobednik televiziji Pirot. Mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Počinjemo vestima dana. Novim energentima ka ekološki prihvatljivijem sistemu grejanja. Grad Pirot potpisao sporazum o saradnji sa Fakultetom dramskih umetnosti. Izašla druga dopuna rečnika Pirotskog govora. Čarobni praznici u DM-u uz do 50% popusta na preko 400 parfema i toaletnih voda, kao i do 35% popusta na preko 1500 proizvoda šminke i poklon setova. Ja sam Goslan Spasić, a ljubav ume da boli. Naprimjer, lepa Marija nije ni sanjala da će ipak otkriti onu stranu Marka koja će je oboriti s nogu. Oh yeah, dva, tri i bum! Ali ne brinite. I lepa Marija je promišljena devojka, pa je meni lako da joj zalečim i telo i dušu. A ovo je početak jednog divnog prijateljstva. Čarobni praznici u DM-u uz do 50% popusta na preko 400 parfema i toaletnih voda, kao i do 35% popusta na preko 1500 proizvoda šminke i poklon setova. Hroniku počinjemo pričom o infrastrukturnom poslu koji grad Pirot tek očekuje. Naime, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima raspisala je javnu nabavku za sanaciju Doma vojske. Ovaj posao vredan je oko 300 miliona dinara. Grad će dobiti novac od Ministarstva kulture. Završetkom rekonstrukcije Pirot dobija modern i funkcionalan objekat u kom će raditi brojne ustanove kulture. Grad Pirot je pre nekoliko godina završio kompletnu projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju, otkupio objekat od Vojske Srbije. A šta je ono što će praktično dobiti ovim velikim poslom? Za televiziju Pirot govori gradonačelnik Vladan Vasić. Zahvaljujem se Vladi Srbije i Ministarstvu kulture što su nam izašli u susret i taj projekat uvrstili u finansiranje sa aspekta državnog nivoa. I evo, dogodilo se ono što smo najavljivali i neko vreme već duže čekali, a to je da je raspisana javna nabavka za rekonstrukciju Doma vojske. Ja mislim da je to preko 2,5 miliona eura, s obzirom da su u tom paketu i Narodno pozorište i jedan muzej u Beogradu, dakle zajednička javna nabavka. Rekonstruisat će se fasada Doma vojske, izvršit će se nadogradnja, unutrašnje instalacije, reorganizacija prostora, zamena stolarije, rešavanje podrumskih prostorija sa vodovodnom i kanalizacijom mrežom, stavljanje u funkciju tih podrumskih prostorija. To je zaista jedna velika i ambiciozna rekonstrukcija koja je potrebna našem gradu. Ono što me u ovom trenutku malo brine je da smo mi završili rekonstrukciju trga pre početka rekonstrukcije Doma vojske i morat ćemo da nađemo načina sa izvođačem radiva, s obzirom da je
projekcija da čak godinu i po dana traje rekonstrukcija Doma vojske, da zaštitimo trg, kad smo ga već napravili da ostane onako dobar kakav i jeste. Pa ja očekujem da javna nabavka bude završena tu negde polovinom januara, dok prođu rokovi za proveru dokumenta, potpisivanje ugovora, početak građevinske sezone. Dakle, negde u aprilu bi po meni za sada trebali da počnu radovi, sledećeg tamo septembra 2023. bi bili kompletni radovi završeni. Mi za to vreme treba da nađemo i način kako da funkcioniše biblioteka i dalje, da li ćemo je preseliti, da li ćemo je na neki prostor dislocirati, vrlo brzo ćemo o tome odlučivati. A javno preduzeće Komunalac raspolaže svim potrebnim sredstvima i mašinama za zimsko održavanje ulice i puteva, naročito u brdsko-planinskim predelima. Zaključeno je na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije Pirota, kojem je predsedavao komandant štaba, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Toplane i vodovod mogu redovno da realizuju svoje obaveze tokom zime. Zaključeno je i da Dom zdravlja ima dovoljno kapaciteta za zdravstvenu zaštitu stanovništva. Podatke o potencijalnim ugroženim meštanima tokom zime ima Crveni krst, koji je spreman da ugroženima dostavlja hranu, hemijska sredstva, ukoliko to bude bilo potrebno. Na sednici štaba je usvojeni plan rada za narednu godinu, ali i odluka o subjektima od posebnog značaja, uz konstataciju da Gorska služba spasavanja bude oformljena i na teritoriji Pirotskog upravnog okruga. Doneta je odluka o formiranju civilne zaštite, navodi se u saopštenju. A tokom sedmodnevne međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja u Srbiji, iz saobraćaja je isključeno čak 1368 vozača koji su upravljali vozilom pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci. Zbog različitih prekršaja sankcionisano je više od 10.000 vozača, tačnije 10.688, saopštava MUP Srbije. U akciji je usmereno ka otkrivanju prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Sankcionisano je 1307 vozača, od kojih je 256 zadržano na trežnjenju. Akcija je istovremeno realizovana u 30 evropskih zemalja članica mreže saobraćajnih policija Evrope, a zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci saobraćaja je isključen 61 vozač. Ni danas neće izostati podaci koje dobijamo iz Zavoda za javno zdravlje, vezano je za epidemiju koronavirusa. Danas je potvrđena još 21 osoba pozitivna na COVID-19, saopštavaju iz Zavoda, i to 9 iz Pirota, 4 iz Bele Palanke, 6 iz Babušnice i 2 osobe iz Dimitrovgrada. U opštoj bolnici Pirot leče se 24 obolele osobe od korone, 7 iz Pirota, po 6 iz Bele Palanke i Dimitrovgrada i 5 osoba iz Babušnice. Epidemiološka situacija u okrugu se procenjuje kao nepovoljna, saopštavaju iz Zavoda. Tu su i podaci vezano za broj pregleda u COVID ambulanti. Tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulanti za odrasle obavljeno je 198 pregleda, u dečijem dispanzeru 165. Kumulativne stope novoobolelih na 100.000 stanovnika u poslednjih 14 dana pokazuju da su Pirot, Dimitrovgrad i Babušnica u padu, u Beloj Palanci raste broj novopotvrđenih i vakcinacija za sada najbolji i najefikasniji način da se stane na put epidemije. Najviši obuhvat vakcinacijom je u Pirotu 57%, najniži u Babušnici 44,1%. To su i podaci sa sajta Ministarstva zdravlja. U posljednje 24 sata od testiranih 15.635 građana, COVID je potvrđen kod 1547 osoba. I dalje se beleži veliki broj preminulih na dnevnom nivou. Od posljednjeg izveštaja preminule su 32 osobe. Na bolničkom lečenju je 2930 pacijenata, od toga 146 je životno ugroženo. U narednim minutima govorimo o grejnoj sezoni, ali na nešto drugačiji način. I dalje je mnogo toplana u Srbiji koje koriste neekološke energente, a to su ugalj i mazut. Među njima nije pirotska toplana, ona koristi gas. Ekološke energente utiču na smanjenje emisije ugljen dioksida. U Pirotu je posle gasa u planu uvođenje još jednog novog energenta u centralni sistem.
U Pirotu umesto mazuta skoro dve godine gas kao primarni energent gradske toplane. Mi smo prešli na komprimovani prirodni gaz i da kažem dali svoj doprinos toj ekološkoj slici našeg grada i omogućili da naši korisnici i uopšte građani Pirota imaju bolji vazduh i bolju ekološku sliku. I ekološki bolji, ali i isplativiji u odnosu na prethodno korišćeni energent, kaže Ćirić. To je da smo ostali na mazut koji je sada 40% skuplji od gasa koji mi plaćamo, mislim da bi morali cene da idu čak i na nivo neprihvatljivog za naše korisnike i na onaj nivo gde oni imali bi velikih problema da plate grejanje. Efikasnije toplane s ciljem smanjenja emisije ugljen dioksida su i cilj države, koja partnera vidi i udruženju toplana, rekla je na skupštini udruženja ministarka Zorana Mihajlović. Moramo da se okrenemo mnogo više, a mislim da smo kao država napravili osnove za to, dakle zelenoj agendi i zelenoj energetici, a to znači da menjamo jer i dalje ima dosta i uglja i mazuta u našim toplanama, dakle to mora da se menja, veći deo, dakle više od polovine naših toplana koristi gas, ali verujem da ćemo pokušati i da ćemo uspeti da polako u vremenu ispred nas toplane počnu da koriste obnovljive izvore energije. Među obnovljivim izvorima energije je i biomasa, energent koji nije nepoznanica u Pirotu. 2017. godine su kroz prvi projekat javno-privatnog partnerstva za isporuku toplotne energije u Srbiji u saradnji sa kompanijom GGE ESCO u Pirotu kotlovi na lož ulje zamenjeni kotlovima na biomasu u 4 škole, a na jednu kotlarnicu je priključen i vrtić Prvomajski cvet. Evidentno je da nakon 4 sezona efekat je finansijski veliki, ekološki takođe, a stekli smo velike iskustva. Ta iskustva znači će za nove projekte, jer se korišćenje ovog energenta planira i u centralnom sistemu grejanja u gradu. Ide na takav sistem koji je ekološki prihvatljiv, energetski efikasan i finansijski prihvatljiv za građane, priključimo što veći broj korisnika. Do toga uz novo javno-privatno partnerstvo. Pre par meseci je na Skupštini doneta odluka za javno-privatno partnerstvo. Krećemo to, imali smo pre nekih 2-3 nedelje sastanak u Kancelariji za javno ulaganje koji će nam stvarno dati stručnu podršku i sve što treba u to. Ovih dana očekujemo potpisivanje memoranduma između gradske toplane, grada Pirota kao osnivača Kancelarije za javno ulaganje o saradnji upravo vezano za taj projekat biomase i javno-privatno partnerstvo. Početak grejanja na biomasu kroz centralni sistem grejanja u Pirotu očekuje se u sezoni 2023-2024. godine, rečeno je nedavno posle kolegijuma gradonačelnika sa direktorima javnih preduzeća. U narednim minutima takođe o još jednoj važnoj temi. Naime, juče je u Beogradu potpisan protokol o saradnji između grada Pirota i Fakulteta dramskih umetnosti. Prema rečima zamenika gradonačelnika Pirota Miloša Colića, saradnja je veoma značajna i pomoći će u promociji grada u brojnim segmentima. Grad Pirot otpočeo je saradnju sa visokoškolskim ustanovama. Protokolom o saradnji između lokalne samouprave i Fakulteta dramskih umetnosti iz Beograda unaprediće se kulturna, obrazovna i turistička ponuda Pirota i okoline, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Fakultet dramskih umetnosti ima kulturne sadržaje koje mi u Pirotu do sada nismo imali. To su dokazali kada smo i započeli saradnju prošlog leta u Temskoj, kada su organizovali festival kratkometražnog studentskog autorskog filma. Tu je grad veoma malo pomogao, više su meštani sela Temska, njima izašli u susret, međutim mi smo tu započeli neku ideju o saradnji. U međuvremenu naša gimnazija je dobila poseban smer za učenike koji su nadareni u audiovizualnoj i scenskoj umetnosti i prvenstvena ideja je da mi malo idemo ka specijalizaciji te gimnazije, da oni odu, svi učenici sa tog smera odu na fakultet, da se upoznaju sa radom fakulteta, sa programom fakulteta, studentima i naravno sa profesorima. Potom će profesori fakulteta držati stručna predavanja u Pirotu. Dom kulture je nosilac kulturnog razvoja godinama unazad i ovaj sporazum će imati važnu ulogu u spajanju subjekata u kulturi, kaže Colić, dodajući da tu misli pre svega na saradnju Fakulteta dramskih umetnosti, Pirotsku gimnaziju, Dom kulture i turističku organizaciju Pirot. Kultura i kulturno nasleđe na Staroj planini jeste jedan aspekt koji možemo da iskoristimo i u turističkoj promociji tih ruralnih oblasti i ideja je da zajedno napravimo kao u Temskoj festival i u drugim selima festival koji će paralelno ići sa razvojem turizma.
I naravno, kada budemo završili malu scenu, takođe Dom kulture kao najznačajniji činilac u ovom postupku, da polako pravimo programe i za otvorene prostore i za zatvorene prostore, prostore pod pretpostavkom da situaciju sa COVID-19 privedemo kraju. Lokalna samouprava će sa Fakultetom dramskih umetnosti konkurisati za sredstva kod Ministarstva kulture i informisanja za održavanje još jednog festivala studentskog kratkometražnog filma u Temskoj, a već početkom iduće godine pirotski gimnazijalci će posjetiti FDU i Narodno pozorište u Beogradu. Colić najavljuje i partnerstvo sa Fakultetom dramskih umetnosti za konkurisanje u prekograničnoj saradnji. Pirot bi mogao da dobije i filmski festival, jer se razgovaralo sa predstavnicima Filmskog centra Srbije, kaže Colić. A Srpska akademija nauka i umetnosti i Institut za srpski jezik, ove institucije objavili su drugu dopunu rečnika pirotskog govora kao srpski dijalektološki zbornik. Autor rečnika pirotskog govora je gospodin Dragoljub Zlatković. Iz štampe je izašla druga dopuna rečniku pirotskog govora autora Dragoljuba Zlatkovića. U rečnik je uneo samo one reči koje, kako kaže, nisu u standardnoj upotrebi u književnom jeziku. Izuzete su poznate reči i njihova standardna značenja, imena, nadimci, patronimi, zoonimi, a nema ni onih reči za koje nije dobio potvrdu njihovih značenja. Iza svakog primjera u rečenici Zlatković daje oznaku za selo iz kog je kazivač. Više od pola veka radi, prikuplja, zapisuje i objavljuje reči iz pirotskog govora. Njih oko 40.000. Kada sam završao rečnik, ja sam naravno gledao da sve reči unesem. Međutim, naknadna pamet kaže, čekaj bre, ovo si preskočio, zar se ne sećaš toga i toga, kad ti to i to rekao. Pa ovo, pa ono. Pogotovo detinjstvo se probudi kada se sačkaju reči, probudi se detinjstvo, ja slušam one u koji sam rastao kao dete, prosto ih slušam, te reči beležim. Hteo sam u prethodnim dopuni koje je dva puta skoro deblja od ove koju sam sada donao, u nju sam unao pre svega leksiku pesama. Pesama i leksiku starenja. To je tamo pre svega bilo i još drugo. I mislio sam da sam ih tada gotovo sve iscrpio. Međutim, znao sam ipak da nisam sve iscrpio. Moja arhiva je ogromna. I dok građani nemaju previše vremena da se posvete ovom štivu, stručna javnost je veoma zainteresovana za Zlatkovićev rečnik pirotskog govora. Oni sada mogu da pronalaze tačno kako ide promena, recimo, glasa T u raznim pozicijama kad se nađe u reči glasa S, kada se javlja Z, kako se stilizuje sa onom NJ ili LJNJ, zašto se LJ dodaje obično rečima koje znače više peorativno, više znače pogrdno i tako dalje. A dalje, šta je to, pošto je moj rečnik najobimniji, tako kažu oni koji su primili moje rukopise, kažu najobimniji rečnik lokalnog govora. Najobimniji, da to nije nigde urađeno. Što znači, mogu da prate naučnici i to kako se jezik održava. Mediji podstiču motivaciju za tradiciju, ocenjuje Zlatković, dodajući da je književni jezik veštački, a dijalekt nije stabilan. Posebno mu je interesantna jedna reč. Kada se želi da se kaže da je neka glupa, mnogo glupa, kaže butni trn. Kada prolazi stazom, u stanju je samo trn da skloni, da je ne ubode. Ništa više. Recimo, to je sjajno rečeno, ne samo ta reč, ima hiljade reči koje su superiorne po značenju, po nijansiranju nego književni. U pripremi je i treća dopuna rečniku pirotskog govora. Dragoljub Zlatković ističe da zbog izumiranja sela polako nestaju i sami meštani. Manje je običaja, manje govorništva, a sve manje i samih reči. Ukoliko ste iz nekog razloga propustili predstavu Sve nesrećne porodice liči na srećne porodice i imate večeras prilike da je pogledate na sceni Narodnog pozorišta za nekih 40 minuta, počinje predstava koju sam i najavila, ona je na redovnom repertoaru Pirotskog teatra, a karte po ceni od 300 dinara mogu da se kupe na blagajni pozorišta i, kao što rekoh, 40 minuta, ako mi je sad tačan, tačnije u 19.30 je predstava.
A naredne minute hronike posvećujemo plesu, ne latinoameričkom, ne hip-hopu, već posvećujemo breakingu, odnosno breakdansu. Kolega Denis Ranđelović razgovarao je sa mladim Miljanom Rančićem Munjom, koji se plesom bavi 15 godina, učestvovao je na jednom velikom svetskom takmičenju. U narednim minutima govorimo o plesu. Pirot ima svog predstavnika i u breakingu. Miljan Rančić Munja je moj sagovornik u narednim minutima. Miljane, hvala na vremenu i eto odmah da kažemo šta je breaking. Hvala. Breaking je pravilan naziv zapravo za breakdance, koji je u narodu, da kažem, poznati pod tim imenom. Sad se viđamo povodom takmičenja koje je bilo u Parizu prethodnog vikenda, govori se o svetskom prvenstvu gde sam bio jedini predstavnik Srbije. Kakvi su bili rezultati na ovom takmičenju? Rekao si jedini predstavnik Srbije i ja eto mogu da dodam jedan od prvih predstavnika Srbije na zvaničnom svetskom takmičenju u breakingu. Da, fenomenalni utisci, ceo svet je došao iz preko 50 zemalja sveta sa svih kontinenata. Ja sam 59. mesto od preko 100 takmičara, što je dobar rezultat, video sam da mogu i bolje da prođem u tih 32, odnosno u narednu, da kažem, fazu takmičenja. Kakva je bila konkurencija? Pa svaka zemlja imala pravo da šalje dvojicu maksimalno iz jedne zemlje. Znači dvojica najboljih predstavnika iz svake zemlje. Možda takmičenje na kom je do sada bila najjača konkurencija ikada, slobodno mogu da kažem, jer je najveći broj najboljih plesača na jednom mestu bio upravo sad. Kako izgleda jedno svetsko takmičenje u breakingu? Od 2018-19. ono je zvanično svetsko takmičenje. Kako izgleda sam taj proces takmičenja? Da, WDSF je plesna svetska federacija u sportskom plesu, da kažem, koja je dobila pokroviteljstvo da vodi breaking i kvalifikacije do olimpijskih igara 2024. u Parizu. Takođe za olimpijske igre za mlade 2026. u Kataru. Tako da to nadam se da će možda imati tu neke predstavnike. Ja ću se potruditi da formiram grupicu u Pirotu, da svako ko hoće može da potraži mene, Miljan Rančić Munja ili Quick 010 na Facebooku, Instagramu, i neka se jave slobodno. Imam toliko znanja da im prenesem i olakšam taj proces učenja i napredovanja da to stvarno treba iskoristiti. Kako izgleda ta osnovna runda, da kažemo prva runda svetskog takmičenja? Imali smo svi po jedan ulaz početni, inicijalni, i sudije su davale ocene i onda su na osnovu te jedne runde prvih 32 prošli dalje u takmičenje 1-1 da zapravo igraju jedan protiv drugog. Sad je veoma teško, vi kad imate najbolje igrače sveta, svako od njih ima jednu veoma jaku rundu. Da je veoma teško tu napraviti izbor ko zapravo prolazi u tih 32 i desilo se to da su naravno najveća svetska imena koji su najpoznatiji prošli tu, iako je, kažem, veoma teško odrediti na osnovu te jedne runde. Do finala je potrebno, recimo, 15 rundi da biste osvojili turnir. Ja sam spremao da imam što više i imao sam puno toga da pokažem, ali jednostavno nije bilo tog prolaska u 32 da bih to pokazao. Nadam se da ću napraviti možda to neki rezultat da me upoznaju i sudije i drugi u svetu, pa da bi bilo mnogo lakše da uđem u tih 32. Koliko traje jedna runda? Koliko imate vremena da se predstavite? Prosečno je 40 sekundi, da kažemo neki prosek je od 30 do 45 sekundi je jedna runda. Zavisi da li je prva, druga ili treća. Prva je naravno uvek najjača i najviše ima energije, posle druga i treća su, tu već dolazi do izražaja veoma kondicija i sprema. Šta je, je li to najvažnije kada se neko bavi breakom? Ne. Zato je breaking i sport i umetnost. Znači nije to sada neko, da kažem, neki sport kao veslanje ili trčanje i sad ja odradim trening, vratim se i to je to. Breaking je mnogo više mentalni proces, stvaralački proces, umetnost gde vi treba da
kroz pokrete izrazite sebe, svoje emocije, neku nadmoć nad protivnikom, da iskažete svoju kreativnost, da pokažete neke originalne pokrete koje ne radi niko u svetu. I ja sam eto više vremena provodio zapravo smišljujući te pokrete nego na samom treningu. Ako mi je trening bio 3-4 sata dnevno, ja sam duplo više vremena trošio ponekad pripremajući se i smišljujući šta ću to da uradim, šta bi mogao da uvežbam. Tako da dosta je i oko te interakcije sa protivnikom, sa publikom, pokazati harizmu, karakter, odgovoriti, znači nešto u momentu šta odigra protivnik, onda da odgovorimo na njegove pokrete, tako da ima dosta improvizacije, ritam, karakter, sve se to računa, nije samo znači fizička sprema, nego je znači to dosta kompleksnija stvar. Koliko se ti dugo baviš plesom? 15. godina, ali treba to imati u vidu, nije bitno koliko dugo, bitno je koliko intenzivno se trenira, koliko je kvalitetan taj trenažni proces, koliko se putuje, tako da ja sam eto, zadnje godine mesečno napredovao više nego za godinu dana pre toga tokom fakulteta ili tako. Tako da bitno je koliko smo posvećeni tome, koliko putujemo i koliko se brzo napreduje. Kakva je breaking scena u Srbiji? Može bolje, potrudit ćemo se da malo proširimo, masovimo, upravo iz tog razloga ću otvoriti grupicu, da šteta je da to znanje koje im ne prenesem sad nekim novim generacijama, bit će mnogo lakše da sve nauče nego što je bilo meni. U Srbiji nas nema puno, svi se znamo veoma dobro, ima kvalitetnih pojedinaca, ali bi bilo dobro da u budućnosti sednemo i organizujemo se i napravimo neki plan kako bismo omasovili, da imamo malo više dece, klinaca koji to vežbaju i zapravo upoznali ljude u Srbiji sa hip-hop kulturom, jer breaking je samo jedan od 4 elemenata hip-hop kulture, ostali su DJing, graffiti art i MCing, tako da i plesni deo, naravno, breaking. Ljude treba upoznati sa tim šta to znači, kako izgleda to, kakva je to energija na nekom takmičenju u breakingu, kakva je to muzika, nije to samo rap, to je funky muzika, gde ljudi djuskaju, druže se, bez obzira na bilo koje ste nacije, vere, tu se ljudi skupljaju i druže zbog plesa i sporta i te neke aktivnosti, gde se stvara ta pozitivna energija. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, Pirot ima svog predstavnika i u breakingu i svi oni mlađi koji žele da nauče i ovaj ples mogu se obratiti Miljanu Rančiću Munji. Studio. Morate priznati da ova disciplina traži mnogo vežbi, mnogo odricanja. Još jedna lepa priča za sam kraj hronike, ima veze sa televizijom, ima veze sa decom. Naime, televiziju Pirot je ovih dana posetila grupa dece iz sportskog udruženja Pobednik, prilika da se upoznaju sa radom televizije. Njihovi domaćini bili su moja koleginica Vanja Mijalkov i kolega Miloš Manić. Upustili su se zaista na pravi način u avanturu sa pobednicima. Mali pobednici, veliki ljudi. Deca iz sportskog udruženja Pobednik, njih 30-ak, imali su više od 100 pitanja za novinare, kamermane, montažere, organizatore televizije Pirot. Drugari, dobrodošli. Ovo su naši mali pobednici, ajmo stanite tamo do kraja. Svi ovako ćemo ukrugo oko stola. I šta se tu je dešava kod vas, kako dospe ta slika i crtači ispred naših malih ekrana? Jeste vi radi to da nam objasnite? Svakako da jesmo. Najpre smo razgovarali o zaduženjima novinara. Pričali smo šta radi urednik programa i kako dolazimo do tema. Mali pobednici su videli i kancelariju direktora Vladimira Veljkovića, gde su im najveću pažnju privukle nagrade koje su dodeljene našoj medijskoj kući. Dečija ljubav i emocije su iskrene. Ne kriju, ne žele ili ne umeju da sakriju ni sreću ni tugu, ni oduševljenje, ni strah. Zato Pravac studio i budi novinar. 3, 2, 1, može.
Dobar dan, ja sam Vujadin Cvetković i gledate televiziju Pirot. Imamo dve gošće koje su u studiju. Kako se zoveš? Staša Slanković. A ti? Sara Petrović. Šta trenirate? Školicu sporta. Školicu sporta. Da li vam je tamo zanimljivo? Da. Šta sve radite tamo na tom sportu? Igramo se, da. Treniramo. I preskačemo prepone. Dobar dan, ja sam Nevena Kostić i danas gledate televiziju Pirot. Kako se zoveš? Petre. Ime i prezime? Ćirić. Šta treniraš? Trenira ples i balet. Ima novo da ćemo za nekoliko dana na takmičenju. Ja se zovem Petar Todorović. Kako se zoveš? Ujadin Nitić. Šta treniraš? Fudbal. Idem u školicu sporta. Šta tamo radite? Treniramo sportove. Sigurno ovde ima budućih kolega i koleginica. Vidimo se, nadamo se za koju godinu, a u televiziju Pirot ste uvek dobrodošli. Pozdravljam vas mali pobednici i pozdravljam vas i ja. Stižemo do samog kraja današnjeg izdanja Hronike okruga na dlanu. Rekapitulirali smo ovaj 14. decembar. Interesantne vesti, aktuelne vesti, naravno i dobre vesti. Biće još bolje kada negdje epidemija prođe, nekako da prekinemo i sa ovim serijalom koji eto, traje skoro dve godine. Naravno, ostanite i dalje uz naš program, vidimo se ponovo sutra sa novim vestima, novim događajima i verujem da će sutra biti snijeg, da malo uživamo onako u snežnoj čaroli. Prijetno!